I zdravo svima, danas sam dobio moj novi PB za 3x3, 6.52 sekunde, što je moj prvi sub 7. Pa danas ću da vam ga rekonstruišem. Scramble će biti ovdje. Znači, kocka bi trebalo da izgleda ovako. Radio sam beli krstić. Prvo sam vidio ovaj blok i onda sam shvatio da bi trebalo da uradim X-cross. Onda, vidio sam i ove ostale edge-eve. Znači, prvo uradio sam ovo i ubacio ga tamo. I tako sam to znao da ću ovo dobro namestiti, da kada ovaj ubacim i ovaj ubacim, da će onda biti jedan pokret da se ovaj ubaci. To sam i radio. Onda sam okrenuo, vidio sam ovdje ovaj per, okrenuo sam ovako, radio u 2 i ubacio ga. Onda sam vidio sam ovaj F12 per, onda sam ga ovako uradio. Onda sam vidio ovo 2 i ovako ih uradio. I onda sam vidio OLL, zato što sam vidio ovo plavo i ovo. I onda sam mislio da je možda PLL skip, mada nisam bio siguran. I onda sam uradio i vidio sam PLL skip i tako sam završio. I to je bilo dovoljno dobro da se dobije 6.52. Da, bilo je ovo 34 pokreta i TPS je bio 5. 5 i nešto, ne znam tačno. I to je to, sad ću da jednom izmerim vreme što mogu da dobijem sa ovim rešenjem. Ok, sa lock-upom u OLL-u, 5.68. Da, to je to. Hvala na gledanju, vidimo se u sljedećem videu, ćao.